U činiju sipati sir, jaje i dobro promešati da se sjedine. Zatim dodati izrendan kačkavalj. Možete koristiti gaudu, ementaler ili neki drugi koji volite. Na kraju dodati speltino brašno i sa njim zamesiti testo. Posoliti ga i po želji dodati začine ukoliko želite da ukus truglića bude intenzivniji. Pleh obložiti papirom za pečenje i dobijenu smesu izručiti na njega. Smesa je poprilično gusta i laka za oblikovanje, tako da nije potrebno da pleh bude okrugli. Kašikom je moguće napraviti željeni oblik. Dobila sam krug prečnika 23 cm. Ovaj put kao dodatak koristim paradajz koji će dati svežiji ukus gotovim truglićima. Mogu se dodati šampinjoni, kukuruz ili bilo šta od povrća u čijem ukusu uživate. Po mom ukusu uz paradajz super ide parmezan, pa ću sve obogatiti tim dodatkom. I zatim sve začiniti origanom. Peći oko pola sata na 200 stepeni u zagrejanoj rerni.